Sve više se priča o tome da je meso mangulica veoma zdravo jer je sadržaj holesterola za 50-75% manji od sadržaja holesterola u mesu drugih rasa svinja. Verovatno je zbog toga poslednjih godina uzgoj mangulica u Srbiji postao unosan posao. I dok vreme nama nije išlo na ruku, za ove živahne životinje blato i niža temperatura su raj. Mangulice nisu zahtevne ni sa smeštajem ni sa hranom. Ova farma je najveća u Sremu, broji 315 grla. Nalazi se uz sam autoput pa je mnogima atrakcija, a vlasniku unosan posao. U prodaju idu uglavnom živa grla, ali se radi i prerada. Plasman je još uvek nesiguran, a zanimljivo je da meso mangulice, kako kaže naš domaćin, najviše kupuju lekari. Cena mangulice trenutno se kreće oko 2,5 evra kilogram žive vage. Veći grla, 100 kilaša koji su za klanje. Ova manja grla od 3,5 do 4 evra kilogram. Po čemu se sve razlikuje od obične bele svinje? Pa razlikuje se po ishrani, znači bez ikakih aditiva, bez ikakve hemije, bez premiksa, na čistom kuruzu. Na običnoj hrani, na travi može da se odgaja. Razlikuje se po tome što može da se hrani na toj zemlji, znači hrani se, ne trebaju neka specijalna hrana i neki specijalni uslovi. Znači, belom bravcu ako se ne bi dalo sad dva vremena na vreme, odmah se kolju, tuku se, neotporni su na bolesti, dok kod ovih to definitivno nije problem. Mangulice imaju mnogo više masti od bele svinje, čak je pola bravca od masti. Osnovna stvar je ishrana, znači zdravo se hrane i genetika isto dosta utiče na to sve. Tako da je meso 100% zdravo, čak mnogi ljudi tvrde da je i lekovito. Da li onda istina da meso mangulice povećava dobar holesterol kod ljudi? Doktori tvrde da je tako. Doktori tvrde da je zdravo, da uništava sve štetne u organizmu, sve štetne, što kaže ono, masnoće. U preradu ide sve. Ubacuje se i prva klasa mesa da bi kobasica bila mesnata. Cena nije simbolična. Za kilogram kobasice potrebno izdvojiti oko 1500 dinara, a za kilogram kulena čak 3000 dinara. To nije bez razloga. Mangulice dosta sporije napreduju od drugih rasa svinja, a da bi došle do 100 kilograma potrebno im je punih godinu dana.